5 meseci do predsjedničkih izbora. Vlast veruje u pobednika prethodnih, a opozicija podozrivo gleda u sopstveni i tuđe tabore. Koga poslati na crtu Aleksandru Vučiću? Analitičari veruju da bi ženski kandidat bio prava ponuda za birače. A šta kažu oni koji bi eventualnu kandidatkinju trebalo da zaokruže na listiću? Da li je Srbija zrela za predsjednicu Republike? Da li bi jedna žena mogla da bude predsjednica Republike Srbije? Uvek. Da, šta misli, je li mogla da parira na Vučiću? Šalite se. A ko bi to... Svako može da bude. Teško pitanje, pošto ima predsjednicu premijera koja ničemu ne valja. Tako da ne verujem ni da bi žena predsjednik nešto uradila i više od nje. Naravno, mnogo više od muškaraca. Da misli da bi ta žena mogla da pobedi Vučića, da mu parira? Pa, u ovom kontekstu ukupnog dešavanja, vrlo teško. Što da ne? Mislite, a? Obavezno. Što mislite, da je Srbija pogodno tle za takvu neku vrstu odluke? Još nije područje, ja mislim, plodno za tako nešto, ali generalno podržavam. Ima tu dosta predrasuda, ali opet, naravno, ne treba diskriminisati. Može, sviče mene može. Mislite da je Srbija pogodno tle za jednu takvu, za ženu predsjednicu? Jeste, za jako ženu, jeste. Može li ženski kandidat stati na crtu aktualnom predsjedniku i kakvi bi izgledi bili za njenu pobedu? Gošće Probudi se, potpredsjednica Demokratske stranke Dragana Rakić i predsjednica Srpske stranke Zavetnici Milica Đurđević-Stamenkovski. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I hajde vas da pitam prvo, u stvari, da li je pogrešno postavljeno pitanje da li je Srbija zrela za predsjednicu? Dakle, da li je zrela da žena obavlja nešto ili to pitanje ne bi smelo ni da se postavlja? Ja bih se apsolutno složila sa gospođom koja je prva učestvovala u vašoj anketi. Znači, apsolutno, Srbija je izrela i oduvek je bila zrela da žene obavljaju najviše i najodgovornije funkcije u ovoj državi. One to i rade. Pogledajte samo nosioci borbe... Kad kažete oni to rade, mislite na predsjednicu vlade, mislite na ministarke? Sve političarke su samo službenice države. Znači, neke druge funkcije su mnogo odgovornije. Biti jedna vaspitačica u jaslicama je po meni izuzetno odgovorna funkcija. To upravo rade žene. Pa gde ćete vi veću odgovornost nego kada vam roditelji povere na čuvanje i vaspitanje ono što im je najdragocenije u životu? Znači, vaspitačice, učiteljice, doktorke, u svim tim profesijama i u prosveti i u medicini dominiraju žene. To su prave heroine Srbije i našeg društva. Koje je patrijarhalno, Milice? Dakle, da li, evo, i za vas isto pitanje, je li ovaj naš patrijarhat zreo za, vidimo da jeste za predsjednicu vlade, a da li je i za predsjednicu države? Pa sumnjam da je to presudilo kada su nju birali, ali ako pogledamo u istoriju, naše društvo i uopšte slovenska društva su matrijarhalna i matricentrična. Dakle, društvo je okrenuto ka ženi, ka majci. Međutim, s obzirom na to da živimo na ovim prostorima gde postoji taj uticaj mediteranskog mentaliteta, mi jesmo usvojili određene obrasce patrijarhalnog modela društva. Međutim, evo, ja predstavljam Srpsku stranku Zavetnici, koja jeste jedna tradicionalna stranka koja baštini porodične vrednosti, prati savremene tokove, ali Srpska stranka Zavetnici je mene izabrala za predsjednicu stranke. I da li je to bilo baš olako? Naravno da je bilo olako, to nije bila tema. Uopšte, niko to nije dovoljno. Dakle, nikada se niste susreli sa činjenicom da ste žena na čelu stranke, da ste mlada žena na čelu stranke. Dakle, nikada nijedan komentar niste dobili na tom nivou. Šta će jedna mlada žena meni da... Ja svoj autoritet u stranci, ugled i poštovanje nisam gradila na tome da li sam žena ili ne želim da bilo ko gradi na tome da li je muškarac. Dakle, pol sam po sebi nije vrednost. Potrebne su još neke karakteristike da bi vas ljudi uvažavali i zato ja ne bih ovu, čak ni današnju diskusiju, svela na to da li je žena ta koja može ili je pak muškarac, jer opet mislim da i to degradira same žene, jer stiče se utisak da je nekome potrebno ne da stane iza žene, nego da se sakrije iza nje. I mislim da je to jedna stvar koju moramo do kraja da raščivijamo, jer opoziciji i biračima koji žele promene i koji žele alternativu, ne treba ni žena ni muškarac iza kojeg će da se sakriju, nego treba neko pored koga ćemo stati, sa kim ćemo se boriti, biti rame uz rame, ostvariti rezultat i negde probuditi možda jedan deo ljudi koji traže alternativu.
Ja imam zaista jedno lepo iskustvo u svojoj stranci, da su moji saradnici, prijatelji i članovi stali sa mnom i da smo mi rame uz rame, a ne iza mene ili ne da su se taman posla iza mene sakrili. A koliko je opasna ta pozicija i da li je primećena? Evo, vi ste potpredsednica stranke. Dakle, u svim, mahom u opozicionim strankama imamo muškarce na čelu stranaka. Biljana Stojković iz Skupštine Slobodne Srbije je rekla kada vidimo te opozicione sastanke, to izgleda kao muški klub. Dakle, mi ovde govorimo o mogućoj predsednici Republike, a nemamo ni predsednice stranaka. Ja pripadam stranci koja je socijaldemokratske orijentacije. Demokratskoj stranci je pitanje rodne ravnopravnosti i ravnopravnosti polova apsolutno uvek bio prioritet. U svim našim stranačkim dokumentima je definisano da moraju biti i žene. Znači, danas na čelu Demokratske stranke jeste muški kandidat, ali imamo dve potpredsednice. U svim odborima, stranačkim odborima i organima imamo puno... Da li to znači da se taj predsednik krije iza tih žena u pojedinim situacijama? Ne, apsolutno ne. Znači, kod nas, znači, u Demokratskoj stranci, rukovodstvo Demokratske stranke se bira na unutar stranačkim izborima, gde svi delegati glasaju. Tako da, evo, mislim, ako je to sad uopšte bitno za ovu temu, od pet potpredsednika koji su danas potpredsednici Demokratske stranke, ja sam kao ženski kandidat osvojila najviše glasova, ravnopravno se takmičeći i sa muškim kandidatima za funkciju potpredsednika. Ali bih se ja vratila na vaše prvo pitanje. Danas nama u Srbiji uopšte nije fokus na tome da li će ženski ili muški kandidat pobediti Vučića. Mi danas tragamo za onim kandidatom, najboljim kandidatom koji će uspeti da dođe do toga da imamo i drugi krug predsjedničkih izbora, jer u drugom krugu će taj kandidat sigurno pobediti Aleksandra Vučića. Potpuno je nebitno da li je kandidat muškarac, žena, stranačka ili nestranačka ličnost. Što se tiče Demokratske stranke, mi ćemo apsolutno podržati onog kandidata za koga smatramo da je upravo taj. A kandidat koji može da pobedi Vučića treba da ispuni tri uslova. Prvi uslov je da ima besprekornu ličnu profesionalnu biografiju, odnosno da njegov profil ličnosti bude takav da može da okupi što širi front glasača. Znači da ima umerene političke stavove, da je otprilike na tom političkom spektru fokusira negde u centru političkog spektra. Što hoćete da kažete, dakle ne može neka građanska opcija, već mora da ima i tu nacionalnu. Pa ne bih ja to delila građansko ili nacionalno, ne, mislim. Ali hajde, samo da skrenem se sa temom, sam htjela da kažem još nešto. Jako je, da, ne isključuje se. Htjela sam da kažem što je prvi uslov. Znači, kandidat zaista mora da bude na takvom političkom spektru da okuplja što širi front glasača. Drugo, njega treba da podrže relevantne opozicione stranke, a danas su to Demokratska stranka, Stranka slobode i pravde i Narodna stranka. I treći uslov, taj kandidat mora da bude spreman na ličnu žrtvu. Jer on mora biti spreman na to i svestan da će proći medijsku golgotu i on i njegova porodica onog trenutka kada on bude rekao evo ja sam taj, izlazim na megdan Aleksandru Vučiću i ovom mafijaškom režimu. Da, i evo poslednjih dana se spekuliše sa imenima, između ostalog se spekuliše i sa mogućnošću da to bude žena, ali koliko je opasno, Milice, po vašem mišljenju, to što se traži neka niša koja bi mogao da se ugrozi Aleksandar Vučić, pa eto, jedna od tih niša i jedna od tih opcija može da bude žena. Eto, to je nešto što do sada nije ponuđeno sa kontrastrane. I da li je to takođe degradacija funkcije žene i pozicije žene u politici? Pa ne, jeste. Na jedan način to zaista i jeste tako, ali sa druge strane mislim da je pogrešno apsolutno da mi ovde konstantno crtamo nekakvog fotorobota kako treba da izgleda predsjednički kandidat i da opisujemo kakve karakteristike, biografiju, karakter treba da ima, jer zaista smatram da se takve stvari dešavaju spontano. Dakle, određene lidere, ako ćemo tako da ih nazovemo, iznedri sam narod. I mislim da je takođe pogrešno... Ali vi morate tom narodu da ponudite. Slažem se, ali ta lica treba da budu uključena u politički i društveni aktivizam.
Dakle, ja zaista verujem da svi mi koji smo godinama unazad aktivni, između sebe treba da pronađemo možda takvu osobu. Srpska stranka Zavetnici nije donela odluku o tome da li će imati kandidata samostalnog na narednim predsjedničkim izborima iz prostog razloga što se mi ponašamo odgovorno prema čitavom opozicionom kursu. I ta vrsta selfie politike, ja sam najbolji, ajde da vam se preporučim, kod nas nije zastupljena. Ja zaista ne želim da trošim vreme da uveravam svoje kolege iz drugih opozicionih političkih stranaka da mi imamo najbolje kandidata. Vreme fokusiram na razgovor sa građanima. I mislim da je prošla ta praksa. Jer čekajte, mi hoćemo da promenimo sistem u kome sve počiva na jednom čoveku. Svi se bunimo protiv toga. Nezadovoljni smo takvim modelom. Ali nemojte da se ponašamo onda na isti način i da okupljamo čitav opozicioni kurs oko lidera. Dajte da se okupimo oko vrijednosti, da vidimo šta nam je zajedničko. Ukoliko je čitav politički sistem koncipiran i počiva zaista na jedinoj osobi, a to je Aleksandar Vučić, zar nije jedini recept koji možete njemu da dokažete da ponudite to isto? Znate, neku drugu osobu za koju bi se ti glasači vezali na isti način kao što... Ja vas razumem, ali sa druge strane, moja ambicija nije u životu da dokažem bilo kome. Ni od predstavnika opozicije, niti Aleksandru Vučiću, niti Draganu Đilasu. Dakle, moj motiv je nešto drugo. Da se borim za određene političke vrijednosti, za određene ciljeve, da se borim za to da ne postoji osoba koja će... Iz pozicije opozicije ili vlasti? Pozicije, danas opozicije, a ako Bog da, ako mi građani budu ukazali poverenje i sa pozicije vlasti. Ja nemam problem sa tim da preuzem odgovornost za svoju politiku i za svoj program. Mislim da mi vodimo bitku na dva koloseka. Jedni su predsjednički izbori, drugi su parlamentarni. Narodna skupština je ta koja odražava suverenitet i volju građana. Ne smemo da zanemarimo ni da je neophodno da tu vratimo pluralizam. I zaista mi je onako, mogu da kažem da sam sita, uz dužno poštovanje prema koleginici Rakić, sita sam toga da neko postoji iz opozicije koji će da deli sertifikate ko je prava opozicija, ko nije. Izvinite, odakle vam pravo to da radite? Na osnovu čega je neko respektabilan, a neko nije? Srpska stranka Zavetnici je prema poslednjim istraživanjima, prostite samo tu da završim, prema poslednjim istraživanjima, četvrta politička stranka samostalno, prema rejtingu. Ispred stranke Vuka Jeremića. I Ipsosa, i Demostata, i Faktor Plusa, dakle svih istraživanja. Apsolutno sva istraživanja kada se pogledaju, mi smo četvrta pojedinačno politička stranka, od nas je jača Srpska napredna stranka, jača je Socijalistička partija Srbije, dakle po rejtingu, i stranka gospodina Dragana Đilasa. Demokratska stranka se svela na statističku grešku. I sa tih pozicija želi da određuje ko će da bude prava opozicija, ko nije prava opozicija. Dajte ljudi da se manemo te priče. Jer imamo nešto zajedničko. Ako imamo, dajte da stavimo te principe i vrednosti na isto mesto i da se oko toga dogovorimo. Izvolite. Milice, svaka čast na vašoj rečitosti. Drago mi je da je tako mlada žena ovoliko dugo u politici. Vi polazite iz jedne potpuno pogrešne percepcije. Znači, mi se danas u Srbiji borimo protiv mafije. Znači, nema izbornih uslova ovde, nema ovde takmičenja izbornim programima, nema ovde takmičenja kandidata, pa sad nam je bitno da li je kandidat muškarac, žena, mlad, stari i tako dalje. Znači, mi tražimo taktiku kako u nenormalnim i nemogućim uslovima pobediti ovaj štetočinski režim koji je uspeo u mirnodopskom periodu da ubije, odnosno da umre više građana nego neke vlade u ranijem periodu za vreme rata. Znači, o tome se radi. Ovde nema elementarnih izbornih uslova. Mediji su blokirani. Ljudi nemaju kako da čuju uopšte da postoje i žene i neki muškarci, neka nova lica koja imaju tekako šta da kažu. Što se tiče ko je relevantna opozicija ili ko nije, pa vi ste sami, znači vaša stranka je sami svojim ponašanjem, time što ste seli zajedno sa Vučićem i izdogovarali sa njima, već ste se svrstali da ste više uz vlast nego da ste uz opoziciju. Vi ste ovim sporazumom koji ste potpisali oko izbornih uslova u stvari olakšali Vučiću. Pa Vučić to i želi, da pred Evropom prikaže da je ovde sve u redu, da je popravio nekakve izborne uslove. Ovde nema apsolutno nikakve napretku izbornim uslovima. U aprilu će izborni uslovi biti mnogo gori nego što su bili prošle godine. Zašto izlazite na izbore? Zato što će penzioneri će dobiti 20.000 dinara. Pa to vam je apsolutno elementarni. A kako ćete reći svojim glasačima, pre godinu dana je bilo bolje nego što će biti sledeće, ali mi ipak sada izlazimo na izbore, a prošle godine nismo. Demokratska, znači okolnosti su se promenile. Još uvek nismo doneli odluku da li ćemo uopšte izlaziti na izbore. Znači, prvo to da vam kažem. Druga situacija.
trenutno su pregovori u toku. Znači, jedina prava opozicija po svim istraživanjima, ja ne znam koja vi istraživanja čitate, nju čine Demokratska stranka, Stranka slobode, Stranka slobode i pravde i Narodna stranka. Znači, zajedno, ono što građani žele, žele ujedinjenu opoziciju. To je dobra vest za građane, da se opozicija ujedinila. Prava opozicija, ona koja ne pije vino i ne sedi na kanabetu kod Aleksandra Vučića. Ta prava opozicija jesu ove tri stranke plus i neke manje stranke i pokreti. I mi ćemo građanima ponuditi najbolje moguće rešenje koje će biti u interesu javnog dobra i svih građana. A naš jedini interes jeste smena ovog štetočinskog režima. Da je vaš jedini interes smena ovog štetočinskog režima, vi ne biste pravili tako duboke jazove i sve vreme se obračunavali sa opozicijom. Ja nikada ni jednu jedinu reč nisam potrošila na delovanje ni Stranke slobode i pravde, ni Demokratske stranke. Kako, pa malo preste, pa malo preste. Pa sami sebe, pa sami sebe demantujete. Molim vas, dozvolite. Pa molim vas, govorite istinu. Da budemo parlamentarni. Tu kad ste s Nevenom Đurić, možete tako da komunicirate. Kada ste sa mnom u emisiji, molim vas da se pristojno ponašate. Ja vas molim da govorite istinu u javnom televizijskom prenosu. Ja nisam neko ko će upadati u reč. Volim debatu, ne bežimo od toga, ali dajte da se držimo nekih principa i nekog vaspitanja. Ipak smo žene, danas smo otvorile temu na jedan lep način i ne bi bilo primereno da odemo u drugom smeru. Dakle, vi ste ti koji ste započeli priču oko toga ko ima legitimitet na opozicionoj strani, koga nema. Ja vam kažem, ko ima legitimitet neće odlučiti ni Dragana Rakić ni Milica Đurđević, odlučit će građani Srbije. I kažem opet, sva istraživanja pokazuju da je Srpska stranka zavetnici zadobila simpatije. Da, dobro, ali sad smo skrenuli sa teme. Mi smo razgovarali. Jako je bitno jer ljudi prepoznaju da smo mi ostali dosadni. Savez za Srbiju je postojao, pa se rasparčao, pa sad pozivaju na ujedinjenje. Između sebe jedni drugima poturuju. Ja u to ne ulazim. Meni je jako žao što je to tamo tako, zato što smatram da su korisni sa te strane levice kao određena opozicija koja će plasirati određene ideje. Ali oni se sve vreme obračunavaju sa nama zato što, gospođo draga, ja ne znam koliko se dugo bavite politikom, ali u životu, a posebno u politici, morate da sednete nekada za isti stoj sa ljudima koji su vam neistomišljenici. Nas dve nismo... Pa dobro, evo, sada sedite. Pa naravno, mi smo mi seli sa Vučićem, mi smo seli sa predsednikom Republike i da vam kažem, u sporazumu je postignuto mnogo, jer smo mi više tražili nego ekipa koja je bila na ovom koloseku sa evroparlamentarcima. Da, ali vam je jasno da svako može da vam spočita činjenicu da sedajući za taj sto jeste korisna opozicija Vučića. I to je nešto. A šta da radimo? Ja mogu da dam repliku, mislim. Ja ću samo da odgovorim ovo da bi zaokružila suštinu. Ja ne želim da meni Vučić daje nešto u mojoj zemlji. Shvatate, pristup nam je drugačiji. Meni ne trebaju njihovi izborni uslovi jer ja znam da će oni da vrše izborni inženjering. Šta god pisalo u zakonu. Ja nemam tu nikakve iluzije. Samo se pozivaju da poštuju zakone koji... Ako smo se za 10% bolje uslove izborili nego prošli put, nešto smo uradili. A tvrdim vam da nije 10, nego da je 50%. Što ne znači da nema neće. Pa molim vas samo kratko. Evo ovako da kažem. Replicirajte i da zaokružimo priču o ženama. Dakle, ste preuzeli potpuno... Koleginica, uvažena koleginica Milica, da malo pre samu sebe demantovala. Tvrdi da je ona prava opozicija. A ona svo vreme ove emisije koristi da kritikuje nas iz opozicije, a o Vučiću nikakva kritika. Vi ste, pa pogledajte, sami ste, pa naravno, znači vi koristite vaše vreme u ovoj emisiji da biste govorili, iznosili netačnosti vezane za ovaj politički blok kome ja pripadam. A šta su netačno iznala? Budite konkretni, možda vas dovršite, Dragan. Prvo ste rekli da se ne bavite kritikom opozicija sve to vreme, da ne gledate u tuđe dvorište. Vi ste mene pokušali da diskvalifikujete. Ma, molim vas, znači ja samo želim da kažem. Znači, ne znam da li svesno ili nesvesno, ali zavetnici i ostali koji su potpisali ovaj sporazum bez Evropske unije, bez posredništva Evropske unije sa Aleksandrom Vučićem, oni su formalizovali svoju podršku režimu Aleksandra Vučića. Mi smo se borili za vašu debatu. Očigledno da smo sami prostor za debatu, jer nešto što je trebalo da bude polemika oko toga da li je legitimitet mafijaškom režimu i to je to. Ne, ovo je neozbiljno, da vam kažem samo nešto. Građani će reći svoju reč na izborima. Vi ste bili, gospođo Rakić, na vlasti.
Vas narod više ne želi, vašu stranku. Evo, ja ne mislim da ste vi. Opozicije. Ali da vam kažem, znate zašto se ja borim protiv ovog režima? Iz prostog razloga što je preuzeo sve vaše najgore kadrove, ostavio ih iz sistemu da pljačkaju narod i deo te mafijaške hobotnice čini i bivši kadrovi Demokratske stranke. Hajde da vas pitam, neki ne možete, meni ne možete da pišete na to što se moramo ja moram da kažem. Na temu nema više aktivno rukovodstvo Demokratske stranke nikada nije bilo u vlasti, ja nikada nisam bila u vlasti, prema tome ovo je naše što je bila i tema razgovora, a to je da li je Srbija zrela za predsjednicu. Dragana, kad bih vas pitala koja je žena u javnom prostoru, na političkoj sceni ili neka nestranačka ličnost za koju mislite da bi mogla adekvatno da obavlja, koji bi vaš izbor bio? Apsolutno. Već sam rekla da se slažem sa onom vašom ženom iz anket, koja je bila u anketi prva. Ona je rekla da takvih žena ima puno zaista i da izađete na ulicu, puno je častnih, poštenih, sposobnih žena ali, i tako ta dalje. Žena teško veoma da može je nezahvalno, da znači, u političkom ovako, životu. Znači, dakle, veoma evo je nezahvalno licitirati sada sa imenima. A to jer se već pomen, radi, evo, Zdravko jer Ponoš se licitira jer na pomen, kao samo na neku pomen da bi neko možda mogao biti potencijalni kandidat, taj čovek prolazi Golgotu, medijski linč. Podsjetiću vas, to jedno vreme bilo i sa Vladikom Grigorijem, upravo ta priča gde se prosto nekako u javnosti se zavrtela ta priča da bi on možda mogao biti taj idealni predsjednički kandidat koji bi ujedinio i građanima ulio nadu da su promjene moguće, pa ste vidjeli jedan vladika je došao u maltene u situaciju da se pravda pred nažalost građanima i dakle, ovom situacijom. Dakle, nećete da kažete koje ne, kandidate vi, Milice, ili imate ima svog ženskog kandidata i da li biste to bili vi? U svakom slučaju nećemo odlučivati na osnovu pola, nego od svih drugih karakteristika, autoriteta. Srpska stranka Zavetnici apeluje i poziva opoziciju, naročito onu državotvornu opoziciju, naročito one političke stranke koje nisu učestvovale u vlasti. Radite na zajednički isto što dogovor zavirate njima, ne, ne, određujete ja ću biti konkretna, koja je kakva opozicija. Biću konkretna. Rekla sam naročito, što ne znači da isključujem. Ja nemam problem s tim. Ja sam samo reagovala na ova etiketiranja, jer to je ono što vlast želi. To je ono što vlast želi, da baci kosku između opozicije. Ne želim da na to da nasednem. Zar vi ovakvom debatom ne doprinosite tome? Oprostite, ja sam, kada budete pregledali emisiju, a verujem, govorim pre svega građanima, vi ste slušali, vidjet ćete da sam ja samo reagovala na ono što je gospođa Rakić iznala. Srpska stranka Zavetnici će doneti odluku o tome, ali kažem, naš cilj je pre svega formiranje jedinstvenog bloka koji će imati zajedničkog kandidata, koji će imati zajedničke vrednosti i principe, jer mislim da su vrednosti presudne, a i reći ću vam to, ne bežimo od odgovornosti, nema problem s tim. Ja sam na početku rekla, znači nije bitno da li kandidat, muškarac, žena, stranačka, nestranačka ličnost, nama treba kandidat koji ima šansu da pobedi Vučića, odnosno da uđemo u drugi. Što se tiče kandidature Zdravka Ponoša, smatram, ukoliko on bude zajednički kandidat ove tri stranke, Demokratska stranka nema nikakav problem da podrži takvog kandidata. On je jedan od mnogih časnih i dobrih ljudi koji mogu da izađu na crtu i da pobedi. Je li vama prihvatljiv Zdravko Ponoš? Nije mi prihvatljiv gospodin Zdravko Ponoš. Mislim da ćemo imati kandidata sa mnogo većim uspehom i rejtingom. Hvala mnogo što ste bile moje sagovornice. Hvala vama na pozivu.